I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu, s vama je Stefan i ljudi moji, igramo Sniper Elite. Konačno, svi ste to čekali, znam ja to. Ostavili me na kišu, ljudi, brate, sedim ovde da ne pokisnem, brate, sram li bude. Opa. Ne znam što mi daje ovolike bombe i sve. Gleda, će da bude, o, eno ga, tank. O, za to mi i daje bombe. Dobar, kako stojimo s municijom? Ekstra. Opa, evo ga jedan ispred nas. Samo sekunda. Moramo, ljudi moji, ovo da pogodimo. Rezervoar. Samo ja da uvatim ugao. E sad, kakve sam sreće, nema šanse da ga pogodim iz prve. Oho, iz prve. Double, triple, šta je ovo? Ex. Aha. Gledaj mi gde treba da idemo, levo, sve levo. Prva levo, prva levo, prva levo, dobro. Samo što treba da idemo na onu tačku zeleno ovamo. Ne znam šta ima tamo. Da li je neko živ? Daj da pokupimo municiju. Od viška glava ne boli. Boli samo od onog dole višak. To. Ekstra. Spremni smo, ljudi moji, sad. Ujebem ti, ću izginem. Čekaj, već ima ubije be na početak misiju be, moguće ovo. Healuj se, Borazor, healuj se. Trebao sam da proverim ja to odmah. A drugi ovamo na prozor, jao, pizza mala, kako ga nisam video. A staklo ne mogu da pocepim. Mogu li ovo? Aj, može. Odakle be dolazite više be? Nemam više kill, brat. Ne deri se be, pičko jedna mala. Čekaj, ovamo je lik prošao, mora da ima ovamo nešto, samo kad ovaj ne bi se zaglavio. Gle ga nesposobni da hoda, on će drži pušku i snajper će ih roka, ne zna da hoda. Za noge se ne može dogovori. Evo, evo. Jao. Ajde vidimo samo da li ima nešto ovamo. Mada ne verujem, nema ništa. Cimka mi sad od ovih prozora i da me neko ne skine, a imam... Nemam heal više. Evo ga, jedan iza banderu. E sad ja trebam ovde gore da se popnem, ali kako ću to? Jao. Mogu li to? To je to. Ajde be, druže be, šta driftuješ be? Oooo, perfektno brate, spušta. Sad lako glavu da razcveta brate od zida. Daj da ga istražimo, 16 metaka za štoljpi i stoji nešto za šmajzer.
Ajmo, šta ima, tu ima li neka bomba, vidim da ima ovde moja bomba, to je to. To je to, ekstra heal. Od sad ću samo da istražujem, možda da dobijem tako nekad heal nešto ili bandaži da se healujem. Objective complete. Dobro, šta se treba radimo? Eliminate the commander officer. Ljudi, ja čujem nešto, brate, izgleda da je to tank. Au, jebote, da šta su? Mogu ja da vidim, brate, gde je. Ekstra. Da, be, trojicu sam skinuo. Tako da je to tako pravi život. Nije ni čudo što on sam na celu Nemačku. Dobro, što treba radim sad? Mogu li ja se spustim ovde da ne izginem? Bravo, bravo, Stefane, zabagovao se. Vidi ga bata, on ih kulira. Pobili mu o, braću vojnici, on kulira ovdje. Pa to. Objective 3. Gledaj šta su vojnici bili, brate. Može li se pokupi? To je to. Slučajka, slučajka. A i vidimo ovdje nešto ima na kući. Šta je ovo? Ne, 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 ne. Vrati, vrati. Stvari, ajde ću zamenim. Koliko jako, brate, šta je ovo? Mora da se vratim. Ovdje ima neka prečka da udarimo. Brate, bel moguće da se u sve što vidi zakuca burazir. Lele, lele, evo ih. Jao, jeba ću tu se. Još jednog sam vidio. Čuti, daj da se healam malo. To. Puh, čekaj, umori se, evo. Ove sjedličke, brate, po sunce divam u kuću, brate. Uh. Tepam pravo, ne. Ali viš, ovdje je namenjeno kao da može se proći. Ali ne može. Vidim jednog. Ajmo jedan silent da napravimo. Oh. Opa, dvojica su tu. Trojica, jedan iza, out. Tako je. Au, eno ga, još jedan tank. T-34.
Kog zoveš, brati, kog zoveš? Gde će sad izađete? Aj, kaži mi. Gde mu je ovo, na drugu stranu, a? Kog je zvao, Burazir? Lele tu još jedan. Aaaa, hoće ga, hoće ga. Što kad ne mogu da prođem, brat? Stani, brate, ću umrem. Sačekaj, save u igricu. Nemoj ko prošli put da izgine. Okej, šta treba da radim, druže? Aj, nek mi neko objasni. Ljudi, ja mislim da ja treba da se vratim, brate. Ne mogu vamo da prođem, znači ja treba da se vratim na početku, skroz gde sam bio. Gde smo krenuli, tu ja treba sad idem. A imam, brate, health do patku, kao što vidite. Tako da, sam ni za kurac. Sad kad mi dođu... Evo samo, brate, da mi dođu 20 čoveka, brate. Dobro, ovaj se... Jest! Sad kako ću ovo da izvedem? Da im bacim jednu bombu. Znači, pobegnu. Brati, imao sam na početku bombe, ja mislim. Ili nisam imao? Da be, bata me video. Najjači si. Lele, još su desno. Lele, lele. Lele, šta je ovo? Sve, sve iz prve. Nemoj ovaj da me ubije za kraj, brat. Oh! Jebem ti mamu ja. Uff, precepi me, jebem te usta ja. Sva sreća, pa sam ljudi moji saveo, brate. Jao, koliko me precepi Burazir. Uff. Preznuj se, jebem ti. A ne igram horror, a treba ljudi moji da snimam Outlast. A je ovo, ovaj me štrec ovde buraz. Ajde be, još jebom li se zaglaviš od banderu. Izgubio sam dosta health-a na onog tanka, bespotrebno, tako da ona... Lako nomu se... Tako je. Ajmo. Idemo lagano, lepo smo trojicu poslagali, četvorica. Gde je sad ovaj buraz? Eh, tako. Nema niko, svi su mrtvi. Trebalo bi da su svi mrtvi. E sad idem ja na ovu stranu, sad ću ti ja iznenadim ako si. Ili je to bio ovaj što je Lego. Aaaa, odavde su došli. Ne, nisu.
kupi nešto, ne mogu. Nema veze. Ne, ajde, nema veze. To je to, trebali bismo, jesmo, završili smo. To je to ljudi, mi smo prešli ovu misiju. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, obavezno stavite like, pretplatite se na kanal, uključite zvonce, obavezno da vam stigne obaveštenje kad izbacim novi klip, mada to ne morate da radite, zato što cepamo ovaj mesec daily, svaki dan idu klipovi, tako da laganica. Mi se vidimo u nekom od narednih klipova, to je sutra, veliki pozdrav. Jebem ti mamu ja!